Tako da mi to mislim da, da im treba ohrabrenje. Ajde onda da probamo da u 5 minuta to nekako smestimo sve. Znači, što bi sad bilo dobro za tebe i tvoje prezentacije? Da sada u 5 minuta kažeš, ono zato što smo sve častali, a imajući u vidu ono što nama ostalo najupečatljivije, a to je da je tvoj rad sada i rad Smart kolektiva i tog programa u stvari podrška ljudima za ideje za koje nemaju podršku u svom najbližem. Bilo bi super ako bi počela negde iz svog ličnog iskustva, ili možda od toga da si ti kao negde uvek imala neku ideju, neku viziju šta bi želela da budeš i da si je sprovodila. Te vizije možda nisu, kao što sam jednako rekla, kao možda nisu najidealnije moguće, možda ta novinarka politike nije baš tako glamura za posao, ali kao, znaš, imaš jednostavno, imaš tu neku energiju da hoću da budem novinarka i meni je to trenutno glamurozno i ja to želim, pošto moja ćerka želi da bude prodavačica i sad, no, meni treba sad da ja čekaj, trakam. Proći će! Ne, ja sam sad, to je bio moj prvi izraz, kao proći će. Onda ko čeka koji traga na njenu, iće kod davačica, zoveš, nije dizajner, tako pa te moj par, ne znam da kada. Taj dizajner ako ti ne znaš da ga prodaš. Upravo da, da. Tako da, eventualno bih probao tako da to tvoje neko iskustvo koje si imao i onda je to lepo povezano u suštini sa onom što sada radiš, a to je da sada u stvari ti pomožeš ljudima da ne lutaju toliko, jednostavno sada nekako imaš mogućnost da različite sfere poslovanja mogu negdje da se pomoći da možemo da pomoći privrednicima u toj ljubi mogla sad da utjeti na to? Da, ne znam ako mi je to pametno, zato što potpuno mi je jasna poenta ovog razgovora i to je super, ali ja bih voljela da sada probamo to da uradimo, sada napravimo. Zato što treba mi još vremena da... Da sam da viš u glavi. Da, te stvari sad ispovezujem. Užasno mi je korisno sve ovo, gotovo sad ovo što si rekla na kraju. Što je reka linija koja da, može da bude, ali ne bih da možda bude ta linija. Možda će izaći neka druga. Znači, ja ću ti sad poslati ceo ovaj sad video, tako da ćeš vidjeti šta je tako je ovo što... Jel ovo sad što sam rekla, okej, mislim... Naravno, samo mislim ono, ništa, u suštini sugestije neke imaš, priču neku imaš, pa sad, samo što će ti biti malo više posla do sledeće nedelje, jer ćeš morati i priču, onih 20 tačaka o kojima je Ivanka pričala, pa onda da nađeš slajdove, sve to, treba će ti još podrška nekoga da prođeš pre tog sastanka u nedelju, čisto da vidiš kako to sve funkcioniš. Da, bilo ko, kolegenica, mama, tata, da je to. Nebitno je i jedno, to je u suštini to. Dobro. Hvala ti, ali mislim, važno je da je korisno. Dobro, jeste. Samo ne bih da se sad upravljam za jednu liniju, da napraviš priču neko, da se ti može da razmišljati. Ne, samo ovo vreme. Stavio se. Ta-da! Šta želim znati? Drugi deo priče. Jesu tebe smarale pelene, generalno, pa si odlučila da... Pa ne, ja moram da se složim sa njom, ja nikada nisam mislila da ću biti preduzetnica. Znači, ja sam grafički dizajner i negde sam isto tako kroz svoj život razne poslove radila i u momentu kad sam otišla na porodicu imala sam ok posao. Radila sam u filmskoj industriji, što je meni bilo jako interesantno. I to preduzetništvo, to zašto ja uvek kažem ja sam mama i preduzetnica, zato što je meni preduzetništvo došlo sa majčinstvom. I to je prosto negde došlo iz moje potrebe da uradim nešto dobro. Znači, kad sam došla u kući sa detetom iz bolnice, ja sam primetila, mi živimo u kući, da ja svaki dan imam jednu više kesu đubreta. I jednu više kesu đubreta, i sad pošto živimo u prigradskom naselju, nama odnose đubreti po jednom, dva puta nedeljno. I onda kad padne kiša, neki praznik, slava, nebitno šta, oni ne dođu i za nedelju dana,
mi imamo nepojmljivu količinu đubreta u kući, pritom odvajamo papir, plastiku, kompostiramo organsko, znači sad trudimo se da ne ostanemo toliko traga, to nam je kao bitno. I kao zapitam se o čemu se tu radi, naravno dok nisam ni dobila decu, nisam ni razmišljala kada nam što bi razmišljala o tome. I onda malo krenem da istražujem i shvatim da, na ono što većina roditelja ne zna, da jedna beba ostavi za sebe jednu tonu prljavih pelena. I ta jedna tona, prema onom što danas znamo, je 500 godina na deponiji. I kao, dobro, kao 70.000 beba u Srbiji, dobro. I sad kao mi jedna tona u Vinči, kao, dobro. I sad mi je jasno da ta jedna tona dobija tu svoju kubaturu. Ja svaki, znači sa bebom 50% su veće količine đubreta koje izbacujemo svaki dan. I skapiram da svaka 3-4 dana idem u prodavnicu kupim novo pakovanje pelena koje ću koristiti 2 sata i da ću ubaciti u đubre. Bilo sam pogledala nešto tu u ovoj jednačini, nešto nije u redu. I krenem da istražujem i baš kao što je njoj projekat pao na stop, dakle meni drugarica rođak u stvari donela iz Britanije pakovanje tih pelena od bambusa koji su bile šarene presvetke, to znam da se raznim bojama. Meni su jako dopale i kao je to problem da koristim i vidim da je to potpuno normalna stvar, da meni to ništa ne oduzima više vremena, nije mi ne znam šta. Dete ih prerasti i sad je optimistično, onako iz Srbije, sad ću ja to da naručim preko interneta, nije za nikom problem to. U celom svetu se to pravi, Britanija ne šalje za Srbiju, Amerika ne šalje za Srbiju, ne šalje niko za Srbiju, Srbija ne postoji na onim spiskovima zemalja uopšte, kaže mi dobro. Ima ih u Hrvatskoj, ja, super, ali oni su firma, ne mogu da pošalje, oni su nevladna organizacija, pa natraži prijatelja u Zagrebu, pa prijatelja ode. I to traje 3 meseca, znači. U jednom momentu moj muž dođe i gleda i kaže, dobro, što mi to ne bi pravili ovde? To je kao jednostavan proizvod, nije to tehnološki, ništa ne zahteva, ono, tekstilna industrija, ne znam, ništa, tamo je dugme na duši, znači na sebi, na pantalonu, otprilike. Ma ajde, tvoja kuma ima radnju, bebi radnju, ona to nešto radi s Turskom, mamo, tamo mora da to može. I on meni tako ubaci bubu u glavu. Ja se sećam, znači to nikad neću zaboraviti, ja jedno večer ležem u krevet i razmišljam, zamisli kad ne bi morala sutra da ustanem u 8 i idem na posao. To je kao da mi neko drugo krilo ovako da. I mislim, to mora da mnogo dobro osjeća. I tu u stvari se meni uvuče taj crn preduzetništva da ja mogu da radim nešto u što verujem, nešto što je meni lično bitno, nešto što će da donese neku pozitivnu promenu u društvu. I uspijem da zaradim svoju kumu koja je uvek u fazonu može sve, a ne ima kao ludilo. Tako puno entuzijazma i bez ikakvog znanja o bilo čemu što nas čeka, mi uletimo u priču. I ono što sam ja svakako potvrdila sebi jeste da kada veruješ u nešto i kada hoćeš nešto, put će se otvoriti. Znači tako pričajući svima, pokušavajući da dođem do materijala, do bilo čega, znači da shvatim šta se tu radi, prosto sam upoznavala ljude koji su rekli, ej, ja znam Peru, Pera zna Miku, on ima neke mašine, aha, dobro, da vidim uopće. E, ova žena, ona radi kao modelar, ona će da ti napravi model, ona će ti nađe žene koje će da rade, onda sam ja našla žene, pa sam sa ženama išla da kupim mašine, kad su me uveli u halu sa 50 mašina, ja sam bila uzgledala. Ovo vam je jako lepa mašina, šta radi? I onda oni meni kone što bi još njavio ništa da ne razumem. Pa sam ja te žene od 50-60 godina lupno sa nama da ovdje da kupujemo te mašine i ono što kažem da smo mi slučajno postali socijalno preduzetništvo, ispostavilo se da žene koje možemo da zaposlimo u Srbiji imaju preko 50 godina. I ono što je dobro kod njih, što ne znaju. Što ne znaju koja je mašina i koji konac i koji materijal, sve ono što mi nismo. Znači mi smo imali entuzijazam, oni su imali znanje i iskustvo i to nekako kad se spojilo, mi smo posle godina dana uspeli da dobijemo prvu pelenu u radnji. I to je onako jedno lepo putovanje i uvek i ja i Violeta volimo da kažemo da su nas one napravile. To zaista jeste tako. A jedan poseban odnos koji imamo sa njima, jer su one godište naših roditelja, jeste to što smo od starta imali taj partnerski odnos. Nekako i kad bi trebalo nešto da odlučimo i da uvek smo to nekako zajednički, znači dolazili do toga. Ja sam tek posle kroz neke obuke, seminare i sve ostalo, u stvari shvatila da su to principi na kojima se zasniva društveno odgovorno poslovanje ili kako već, jer mi smo to prosto ušli čistog srca da uradimo nešto dobro. I uspeli smo da dovedemo sistem dotle da žene koje to proizvode, korisnici koji ga kupuju, znači da svi koji su u lancu, da kažem, toga, budu zadovoljni. E sad samo još da ono, sad je trebalo taj biznis model napraviti da funkcioniš i to je ono na čemu jedan danas aktivno ovaj radimo, ali mislim da jesmo dosta postigli i meni je to, isto sam negdje pričala koliko mi je preduzetništvo isto kao majčinstvo, jer bukvalno isto kao sa detetom, znači vama se dete rodi i vi imate jednu veliku odgovornost, imate jedno veliko ulaganje, znanje, iskustvo i svega da to dete izraste u jednu osobu i nevjerovatno se to voljstvo gledate kako raste i kako se tako što razvija nešto potpuno, potpuno fantastično. Thank you.
noći. 15, znamo 15. Da, ja sam obično zbog Jovana vremena, znači obično se skratim, da. Imaš 5 minuta, imaš prezentaciju, radi samo na slajdu. No, je ti slajdu, najslajdu. Bati neko 10, to je to. Da, super. Sjajno, da. Sjajno, sjajno. Da, nisam trebala to s prezentacijom, ali dobro, super, da. Ali nekada mi je bila to ideja, da ja ono na čemu se, znači što vežem, cijela leta to je pričanje pred investitorima, da mi je pun, znači ono kod cifre, tabela i Excel, to sam dovoljna mi toga, i kao break even point, ja sam fazano daj ovu humanu priču, znači to je ono što ljudi kaže se zakače, to se prepoznaju ljudi, a to da ćemo mi da, što ti što imamo sutra propadneš bez obzira na sve to. E sad sam baš slušala na vestima kako su odlučili da inspekcije krenu po svim firmama da vršljaju, a ja imam problem što imam 3 ili 4 konkurenta, da tako kažem, koji svi rade na crno. Njima ne možeš ništa, oni nisu registrovani uopšte. A mi koji smo registrovani, naš će ne mogu se. Dobro. Super. Ma. Tako da ono što se ljudi kače, to jeste ta emocija. Ima super, meni su to sad ubeču baš kad smo se spremali za te pričeve. Mogu vam poslati knjiga, možda online da se čita cijela, Resonate se zove, to je žena, čim ja naravno ga nisam zapamtila, ali ono radi se TEDx govornicima baš u suštini i cijela knjiga je dostupna, ne, da li ne, mislim nešto, ali Resonate se zove, znači u online možda su ga liste i to je to u stvari da ti rezonuješ što kaže ženinski vibraciji sa, da probaš da preneseš tu. Evo će mene čisto frka kao to što ne kaže da krenem brzo da pričam, da mi se saleće nešto i da. Da, dobro, to će ovdje. Kad se nabiš po prezentaciji, u suštini to ide okej. Mislim, prosto da ne moraš koliko brzo ove žene, neće moći. Ovdje će nas nam se pridružiti, verovatno, na generalnoj probi. Možda i kad i on mora da provežba. Mislim, ono što je divna strana te naše saradnje, to je da Ignite obogaćuje srpski znakovni jezik, ne znam koliko znate, ali upravo vrlo je, dakle ne postoji univerzalni jezik znakova. Stvarno? Tako je. I čak postoji dijalekt u znakovnom jeziku, to jest ne pričaju isto znakovno duvi u Beogradu i duvi u recimo Subotici. Ali mogu da se sporazume? Mogu nekako, ali vrlo bazično, termini koje mi koristimo, duve osobe praktično nikada ne koriste u svom govoru. A zašto? Zašto imaju kao manji fond reči ili? Manji fond reči, na osnovnoj komunikaciji. Na osnovnoj komunikacije, kako si dobro sam. Šta ima, da. Da, a onda one vežbaju i osmišljavaju u stvari bogatom fond reči. I ono što je značajno, to je da ta zajednica gluvi koja sada to prepoznaje i sama izlazi svoje te zone koje je... Izolacije, pa dobro, da. Dobro izolovana. Tako da ono kao to je baš onako... I bilo jer glupo nema osobe potpuno društveno, da kažem, operativno, znači da samo da reču, da, normalno je da bude deo društva. I čak nema, mislim, prvo je čak i retko da postoje glupo ne ime osobe. Da, učinu sam glupo, jesam. Ja se sećam, da, izvećam baš to s kojim odrasla sam u politici, kod moje mame u udeljenju su radili dvoje, oni su, ali su recimo oni izgubili kasnije, onda su čak i malo pričali, oni su najnormalnije komunicirali sa svima okolo i dogovarali se oko posla, znači i učili su fantastično, znači čitali su sustav na sve, tako da su potpuno bili i dokažem da ti neko ne skrene pažnju ili kad čuješ kako pričaju, ne bi primetio nikad, tako da to jeste glupo izolacija. Baš inače, kroz pristup, počeo sam ovdje sa dve gluve osobe koje su ono doktori nauka, mislim, kao znamo, pritom nijedni drugo nisu naučili da čitaju sa usana i samo ono Bojana Pavlović i Mirjam Božić iz Novog Sada, oni bukvalno samo čitajući sa usana, funkcionišu i potpuno ne čuju uopšte frekvenciju govora. Nema nikakav zvuk, da nikakvu vibraciju. Nikakvu ništa. Tako da i pričaju naravno uopšte su, sjajno, da izgovaraju reči, to se vrlo onako malo osjeća. Nazno, da, neka razlika. Kao neka spraka, da nema nešto. U principu, ne bismo vas svi sad baš zadržavali, to je to, te prezentacije. Da zapamtimo ovo što smo. Da, imamo snimke. E, to sad će ti zvuče, to je to. Zato je snimamo, jer je to u stvari ono. Sjajno je bilo stvarno.